Dođite ovde, šta ste pobegli? Da, ili za kraj. Ne mogu da dohvatim ovo, vidi. Imamo ekipu za gorenje Instagrama. Ne mogu. E, možda, aj samo probaj. Nema šanse. I zaleti. Baš me zanima, vidim kako izgleda. Nema šanse. Ajde. Šta ste pobegli? Čekaj, moram da skinem i... Ajde. Momci, da to pomogne Tani. Ti, pa kako? Da vidimo. Bravo, bravo, bravo. A sada? Sada brka. Ne, ne, ja ću za kraj da vas otkinem. Ajde, ajde. Ne, ne, ne. Ajde mi sad za Instagram, malo. Košuljica, skini košulju. Ajde. Pa ne takmičimo se. Pa ne, ne, samo da vidim kako radiš zgibove, kako se tako zgoda. Da. Ide, da li možeš da uradiš 10 zgibova? U koliko para? Koliko hoćeš, ajde. Dobit ćeš patike ako radiš 10 zgibova. 10 zgibova. Da, 10 zgibova. Pa skini košulju, brate, šta je to? Da mi Instagram ne gori? Mora Instagram da mi gori, brate. To. Ajde vidimo. Ja! Kao unutra mu mobilni. Daj Bože da je kičma. Ajde. Ali široki. Brate, ne, ajde, koji je bolji? Jao, vidi majica, baš slučaj da se podigla. Dobro. Koliko? Četiri? Pa ti ne možeš. Glava iznad. Dobar. Deset. Bravo! Možeš košulju. E, sad, Daliće! Boga mi, mogu, Sale, moram da kažem, najpoželjniji muški pevač. Eć sad. Od kad ja ne pevam. Dobro, ja sam možda malo lakši. Da. Opa. Ko to broji? A ti si trš. Devet. Ti pričaš i radiš. Opa, ma, pa koliko možeš? Koliko ti traje emisija? Znaš što je on imao ono izadnje na crtu? Koliko možeš ti ovo? Pa mogu jedno, 35-40 možeš. Šta kažeš, Andrija Kalinice bičuje pored ekrana. Možeš ti to. Ja bi pokidao nego. Andrija, možda pokažem ti ja kako se radi zgibovi. Ti treba samo da ispraviš kičmu. Aj, čekaj, sad ti pokaži, to isto ko sam ja. Pa šta ja mogu da uradim, ali će mi se izvući košulja, sve. Pa i meni, ja zbog bubice inače. Pa jedan mogu, valj. Čekaj, čekaj, čekaj. Opa! Opa, ajde, ajde, ajde. Vidi ovo! Vidi ovo! Hvala. Hvala, možete sestri moje. Najgore. Zaslužili ste svi po patike.